Ok. Dobre, čujemo se. Čekajte polako vreme. To je ono što se obično uvek prvo zaboravi. Evo na još jednom računaru. Tako da kad gledam dva sata, valjda ću jedan da pogledam. Tema sledeća je kraj osciloskopa, poslednja tema, i ta tema se zvanično po mrskim recenzentima nekada davno zove problemi sa uzemljenjem. Zašto sam to pokazao iz vaše skripte, iz vašeg udžbenika? Zato što sam ja to hteo davne 99. kada sam prvi put pisao prvu verziju ove knjige, da napišem problem sa masom. Zašto? Zato što postoji razlika između mase u elektronici, koja se obično označava ovako, a može i kako i mi označavamo češće ovako, i uzemljenja, koje se uglavnom označava ovako. Šta je masa, šta je uzemljenje? Masa je referentni potencijal jednog kova, a uzemljenje je uzemljenje, protective earth. Dakle, to mi je potencijal zemlje gde neki čovek može da stoji, pa pošto stoji na toj zemlji može da ga udari struje. Masa nema nikakve veze. Masa može da bude u odnosu na uzemljenje 1 gigavolt. Dakle, nisu masa i uzemljenje isti pojmovi, veoma su različiti. Dakle, masa je za jedno određeno kolo, a iz konteksta treba da shvatite o kom se kolu radi, tačka referentnog potencijala. Ništa više. Ok. Dakle, ja sam hteo to da kažem problemi s masom, zato što mi to češće zovemo masa, jer ta masa nekad jeste vezana za uzemljenje, a nekada nije vezana za uzemljenje, a nekada namerno nije vezana za uzemljenje, a nekada bi morala da bude vezana za uzemljenje, ali se namerno ne vezuje za uzemljenje, jer je tako nama lakše, ali je jako nebezbedno. Dakle, cela serija kombinacija, jedan jako veliki kombinatorni prostor imate ovde sa gomilom problema. Dakle, hoću sada da raščistim nekoliko pojmova tu. E, hajde da raščistimo te pojmove. Dakle, naravno, neka nam je Bog na pomoći sada, zato što je setup menjan. A ja ću da promenim setup i da vam pokažem kolo koje je prikazano na slici, ali to kolo, jel se vidi, vidi se, pa dobro je, mi nije toliko važno, više mi je važno da vam pokažem nešto sa ovim. To ovim se može videti ovde. Dakle, to je pištaljka, dakle, unimer, davni iz 90. i neke godine, evo ga, pišti kada napravite kratak spoj. Kada napravite spoj. Dakle, kada imate malu otpornost, ovde vam kaže 0,1 ohm, ova prva vodeća nula ne znači ništa, dakle, onda on ima zvučnu indikaciju koja nama jako odgovara, zato što ne moramo da gledamo instrument, nego samo čujemo i teramo dalje. Dakle, ja mislim da sam to već pokazivao, ali neće da bude na odmet da vam pokažem još jedno. Dakle, ovaj donji osciloskop analogni u ovom trenutku nije povezan ni na šta, on služi kao stalak. Međutim, kad uzmete i pipnete njegovu masu ovde, masu, dakle tačku referentnog potencijala BNC kabla, i ovde to pišti, dakle imate kratak spoj. Ovde pišti, imate kratak spoj. E sad idemo dalje, pritisnete ovde, pišti opet. Kakve veze gornji osciloskop ima sa donjim? Ja ću da kažem tačno, galvanske veze. Kakve galvanske veze? Dakle, direktno ima spoj odavde, ovo što je vezano sa ovim ovde. A vidite da oni nikakve veze ne imaju, dakle ovde nijedan kabel nije vezan. Idemo dalje, nije to sve. Što još možemo da vidimo? Pogledajte ovde, generator signala. Generator signala, on je vezan sa kablom ovde, dakle ova masa je jednaka ovoj masi, koja je jednaka ovoj masi, koja je jednaka ovoj masi, čekajte, a da, vrlo je zabavna slika, čekajte odavde da pokažem, dakle, evo ga, dakle, ovde, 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 ovde. Dakle, na svim tim mestima imate isti potencijal. Kako je taj potencijal došao, dakle, kako je on sproveden, na koji način je razvedeno napajanje? Polako. Sad ću da vas iznenadim još više, samo pre toga moram da oslobodim prostor od potrošenih flomastera. Ovde postoji neka rupa, to bi trebalo da vam pokažem, dakle, možda možete da vidite, vidi se od ovog gornjeg osciloskopa lepo. Zašto sam to pokazao? Zato što je ta rupa nastala kao posledica tog razdvajanja masa, dakle, to je to što sam vam spomenuo kao nebezbedno. Dakle, hop, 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 hop. E sad, ovo su vrlo specifično predavanje i prednosti online nastave. Da li vidite jednu rupu koja se nalazi ovde? Dakle, jedna sitna rupa u farbi, koja kad malo pogledate, izgleda potpuno neprirodno. Dakle, tu rupu nije napravio, šta sam vas pitao, nema veze, rešit ću sledeće godine kada budem to predavao, tu rupu nije napravio čovek
tako što je došao bušilicom ili šavcigerom, nego liči na rupu koju je napravila varnica, dakle, da je probila izolacija. Pa jeste sad ovo. Dakle, ovo ima spoj. Hop. Ovo. Ima spoj. Ovde, naravno, ima spoj. Ovde ima spoj, ali pazite sad ovo. Dakle, kutija od ovog osciloskopa dole, analogno, ima spoj sa gornjim. Zašto je to tako i zašto sam iskoristio tu rupu? To bi zapravo svi metalni delovi ovog osciloskopa, koji su dostupni, evo ga, čak i ovde, gde god je farba oštećena, tu imate kontakt sa metalom, i gde god imate kontakt sa metalom, ovde je oštećena farba, možete da čujete to karakteristično pištanje. Neko je razmasio ovaj osciloskop, on je bio na mnogo većem potencijalu i sevnula je varnica koja je napravila rupu i ta rupa se sada koristi u nastavi da vam pokažem da su svi metalni delovi osciloskopa povezani. I sad se postavlja pitanje, kako ovaj donji osciloskop koji nigde nikakvog kabla nema, koji ga vezuje sa gornjim osciloskopom, ima vezu koja ide odavde do ovde. Ok? E sad, ja mislim da sad ćemo da iskoristimo prednosti table. Prednosti table nisu prednosti table, to je jedan trik sa osnova elektrotehnike iz doba kad sam ja bio student. Dakle, šta je ovo? Ovo je jedna razvodna kutija koja je povezana na drugu razvodnu kutiju na koju su, to mi morate verovati na reč jer to ne mogu da uslikam, sada vezana ova dva osciloskopa. I postavlja se pitanje na koji način je ovaj osciloskop vezan sa ovim osciloskopom, ajde da kažemo, ovaj generator signala sa osciloskopom je vezan preko ovog kabla za masu. Ne za masu, nego za trigger. Ja mogu čak i njega da isključim. Čak i njega kad isključim, ovde ću da izgubim sinhronizaciju. Ali bez obzira što sam izgubio sinhronizaciju, da sad opet moja ruka, genijalno, jer ja ne mogu istovremeno da gledam šta povezujem i gde zaklanjam sliku, i dalje ćete, to jest ja bar sam očekivao da ćete imati vezu, Čekajte. Šta je ovdje gledam? Nema veze, kako nema veze? To je razmašeno negde. Dakle, sada, sudeći po ovome, je kontakt išao, čekajte samo da ja proverim, radi, dakle ovo pišti. Ok, ovde bi trebalo da pišti, ne pišti. Aha. To znači da je negde razmašeno. Evo sad ćemo da napravimo da pišti. A napravit ćemo da pišti tako što ćemo kako treba povezati sondu. Kada ja kako treba povežem sondu, evo ovako, i dalje nećete imati sinhronizaciju, ali ja očekujem da ćete imati ovo. Evo ga. Dakle, imam to. Dakle, šta je razmašeno? Razmašen je generator signala. Ok? Dakle, to je to. I sad ću imati i na donju. Ok. Kako je prenet taj signal? Kojim putem? Ovo je pominjena utičnica, razvodna kutija. U toj razvodnoj kutiji postoji šukopriključak. Evo ga ovde. Ovo nemojte da radite kod kuće. Povezan. E sad, da li je on povezan baš kako treba? To ne znam. Kad ovo otkačim, možda neće da pišti. Aha, ne pišti. Dakle, ovaj uređaj ovde nije uzemljen. Zašto nije uzemljen, to je pitanje. To moram da vidim. Da li kabel nije dobar, da li je prekinuto nešto ili tako nešto. Ja sam čvrsto bio ubeđen da je ovo uzemljeno i moralo bi da bude uzemljeno, ali nije uzemljeno. Ali kada povežemo masu, gde treba da povežemo masu, evo je ovde, odjednom će i ovaj dobiti vezu sa uzemljenjem, sa šuho... Dakle, šta sam ja to držao levom rukom, a vi niste videli, ja sam mislio da vidite, to je ovo. Dakle, evo vidite. To. I ovde bi trebalo da se negde vidi, čuje. Ne, evo, čuje se. Dakle, to je to. Dakle, mislim da vidite šta je. Dakle, priključak za uzemljenje trofazne utičnice je ono što je povezivalo jedan osciloskop, drugi osciloskop, i trebalo bi da povezuje i generator signala, ali bit će da je njegov kabel u prekidu sa uzemljenjem, pa zbog toga nije išlo bez veze koju smo imali ekstra ovako povezanu sa masom. Ok, to je to. To je taj deo priče. Dakle, ovo nemojte da radite kod kuće ni u kom slučaju. Ja sam prilično siguran u to što radim, ali i dalje vodim računa kada radim ovakve stvari. Dakle, sad mogu da vratim reflektore koje nisam koristio u napajanje i to smo završili.
Dakle, šta je poenta? Poenta je da su svi metalni delovi uzemljeni i to je pitanje uzemljenja. Ponekad naprave kablove ljudi koji nemaju uzemljenje, kao što se sada desilo sa ovim generatorom signala, i zbog toga nismo imali vezu sa njim pre nego što smo povezali kako treba ovde priključak za napon. Međutim, nisam baš siguran da to tako nema veze, nego je samo otpornost malo veća. Zašto je veća, to ću ja da izvidim malo kasnije. Zašto vam to kažem? Zbog toga što bez obzira da li sam vezao ili nisam vezao signal, ja ovu priključak krokodilku za uzemljenje, ta krokodilka mi nije uticala na signal koji vidim. Prema tome, vrlo verovatno veza postoji, međutim otpornost je veća. Verovatno iznad onoga što bi smela da bude. Da, ne koristim ovaj osciloskop, nego koristim ovaj osciloskop. I sada kad to povežem, dobili smo sinhronizaciju. Dakle, ovo je bio prvi deo, dakle, to je bio uvod koji je trebao da vam pokaže da metalni delovi svih osciloskopa koji su, da kažem, javno dostupni, koji su dostupni korisniku da ih dodirne rukom, zapravo bi trebalo da budu uzemljeni, da se ne bi izlagao električnom udaru vaš korisnik. Za signal generator ovaj ovde, sad smo videli eksperimentalno, ja to nisam ni znao ni očekivao, da očigledno kabel je malo sporan. Dakle, verovatno je otpornost nekakva koja je veća, pa ne može da pišti, ovaj proveravač kontakta ili kako se već zove pištaljka, kako je mi popularno zovemo. Dakle, to je prvi deo priče. Drugi deo priče kaže, a šta je kolo koje sam napravio ovde i šta to kolo treba da uradi, šta treba da vam demonstrira. Ne znam koliko ćete moći da vidite, prilično nesrećan prostor, ali hajde da probamo. Dakle, Logitech, evo kamera. Šta je kolo koje ja imam prikazano na levoj, postavljeno na levoj strani, a prikazano na desnoj šemi? Dakle, u pitanju je električno kolo koje se sastoji iz tri na red vezane otpornika. Ti otpornici imaju otpornost od 10 kOhm. Zašto 10 kOhm? Ja sam izabrao neku malo veću otpornost da mi ne bi bila velika struja. Vidjet ćete malo kasnije zašto. Drugo, ja sam podesio, to ste mogli da vidite, da mi je napon na ulazu Vin je 3 V sinus omega 0T. To ste videli tako što sinusoide razvučeno na tri kockice i postavio sam da je frekvencija tog signala 1 kHz. Okay. Pošto imate tri otpornika vezana za red, vezana na red, njihova ukupna otpornost je 30 kOhm, pa kad podelite 3 V sa 30 kOhm, 3 V sa 30 kOhm, dobijete 0,1 mA. Prema tome, ako je Vin 3 V sinus omega 0T, struja koja protiče kroz te otpornike koji su redno povezani je 0,1 mA sinus omega 0T. A napon na svakom od otpornika je 1 V puta sinus omega 0T. Dakle, to je vremenski dijagram napona na svakom od otpornika. Osim toga, možete da odredite disipaciju koja će za dalje tok naše priče da bude važna na svakom od otpornika. I te disipacije su 1, 2, 3, sve su iste, 1/2, pošto u pitanju sinusoidalni signal, puta amplituda napona, puta amplituda struje. 1 V, to je lepo za množenje, puta 0,1 mA nije tako strašno, pa još sa 2, to vam je 50 mikrovati. Dakle, neka relativno mala snaga. Zašto mi je to potrebno, vidjet ćete malo kasnije iz dalje tok naše priče. A dalje tok naše priče kaže ovako. Ja imam tri otpornika. Na ta tri otpornika, na svakom od njih, imam napone VR1, VR2 i VR3. I u odsustvu osciloskopa, ova tri napona su isti i oni su 1 V puta sinus omega 0T. Dakle, to je ono što mi očekujemo da ćemo nekakvim nezavisnim mernim instrumentom koji ne utiče na kolo, kako ćemo pokazati osciloskop i tekako utiče na kolo, da ćemo da dobijemo to. Ok, i tada imamo ovolike disipacije. E sad, ja ću da pretpostavim da ja merim sva ta tri napona, i takođe ću da merim minus VR1, minus VR2, minus VR3. Dakle, ja ukupno imam šest različitih merenja i ja ću taj šest merenja da izvršim tako što uzemljenje neću da tretiram kao da postoji.
Dakle, ignorisat ću činjenicu koju se on eksperimentalno pokazao, a koja pravi velike vatromete u laboratoriji zato što studenti ne znaju to i nisu skloni da razmišljaju o tome šta je sa čime povezano i da oni potencijalno mogu da naprave kratak spoj, da i to treba da vam demonstriram, time što povežu dve mase. Zbog toga na vašim laboratorijskim vežbama nikad neće biti na dve sonde prikačene dve mase. Samo će na jednoj biti prikačena masa i to zato da ne biste vi greškom pravili kratke spojeve. Inače, to nije pedagoški, jer morate nekad da napravite kratak spoj, da vidite kako to izgleda, da ga više ne biste pravili u budućnosti. Međutim, nama su važne sonde, pa zbog toga su skinute mase. Dakle, ja ću sada da pokušam na prvoj šemi da izmerim plus minus VR1, a ovde ću da izmerim minus plus VR1 na drugoj šemi. Dakle, kako izgledaju ti naponi i šta sam još ono hteo da vam pokažem? A da, kratak spoj između dve mase. Dakle, za dve mase i kratak spoj treba mi još jedna sonda, koja je srećom još uvek nije spakovana, već je handy tu. Dakle, evo je sonda, ali pre toga da bi vam pokazivao, moram sad da pazim da opet ne snimam svoju ruku koja zaklanja sliku, da prebacim se na, na osciloskope. Dakle, evo ih osciloskopi. I sad šta sam hteo da vam pokažem kod osciloskopa? Evo pogledajte, ovde imate merenje koje ne znam da li vi možete da vidite ili ne možete da vidite, ja ne mogu da vidim tamo na monitoru, ali mogu da vidim ovde. Tu piše da je amplituda 3.12 V i 3.08 V, dakle 3 V je ta amplituda. Postavljeno je, pa ne, ona je više nego dobra, postavljeno je na 6.01 V peak to peak, neću tako, nego ću da postavim na 6 V peak to peak, evo ga. Amplituda, i sad koliko čitamo, 3.04, 3.08, dakle to je to. Dakle, kako mi se ono jedan desilo, verovatno sam zapeo za ovo dugme okruglo, pa sam ga pomerio malo. Što je trebalo da vam pokažem? Trebalo da vam pokažem kako izgledaju naponi. Dakle, naponi na čvorovima pojedinačnim, sad bi trebalo da se prebacim na drugu, ajde, prebacit ću se, radit ću to. Ovo radim malo redundantno i usporeno, zato što je suviše važno za praksu, a ljudi to ne vode računa o tome. Dakle, ovo je V1, a ovo će biti V2 i ovo će biti V3. Dakle, svaki od tih napona je ovakav. V1 je 1 V sinus omega 0 t, V2 je 2 V sinus omega 0 t i V3 je 3 V sinus omega 0 t. Zašto sam vam to napisao? Zato što ću sada to da vam pokažem. Ja sad ne smijem da zaboravim da prebacim snimanje i treba da vodim računa oko toga gde mi je ruka, tako. Dakle, ajde da vidimo. Dakle, šta vidimo ovde? Pa pogledajte, tri kockice, 3 volta sinus omega 0 t. Dakle, okej, okay. Sad baš bez ruke bi bilo jako teško. Evo, otkačim se odavde, zakačim se za drugi midpoint, za V2. Pogledajte, 2 volta sinus omega 0 t. Prikačim se na treći midpoint, i imam 1 volt sinus omega 0 t. Dakle, so far so good. Dakle, imamo tačno ono što smo predvideli da ćemo imati. Dobro, šta sam još hteo da vam pokažem? To je ono što sam zaboravio u početku. Šta je međusobno povezano i zašto nemate dve mase na sondama? Samo sačekajte da ja napravim podešavanje. Dakle, ja uvek imam viziju da kada snimam predavanje, ja, vi vidite ono što ja vidim. A to, naravno, je, nažalost, prilično daleko od istine. Ok, to je to. Dakle, ovi su međusobno povezani zato što imam masu povezanu. To ću morati da vidim šta je sa tim kablom ili da promenim kabel. Dakle, gde smo? Dodamo još jednu sondu. Dodam još jednu sondu. Ovo. Ok, to je to. Gde je sonda? Jeste? To je to. Sve, ne mogu levom rukom, nisam navikao. Dakle, evo, ovako. I sada, zakačim krokodilku na minus. Ok. Otkačim ja ovu krokodilku, otkačim i plus, nema nikakve veze. I sad šta imate, kakav je setup koji će da pišti? Zakačim, ups, pišti. Zakačim, ups, sad se otkačilo. Baš je prostor dušu dao za eksperimentisanje. Evo ga, pišti. Dakle, pogledajte. Izgleda da je sonda lakša od pipavice, evo ga. Dakle, pogledajte šta je sad. Evo ga, sad nadam se da konačno vidite, pošto... Dakle, imate dve mase koje su međusobno povezane i kratkospajač, merač otpornosti vam kaže 0,04 ohma. Dakle, poenta je da ako vi zakačite dve mase u kolo, vi ste između te dve mase napravili kratak spoj.
I to je ono što je problem. I zbog tog problema vam se jedna masa sa laboratorijskih vežbi sklanja. I jedna sonda vam izgleda ovako, a druga sonda vam na laboratorijskim vežbama iz elektronike izgleda ovako. Pedagoški bi bilo ostaviti studente sa dve mase, pa ako hoće da prave vatromete, neka prave vatromete. Međutim, suviše nam je skupo da puštamo vatromete, pa zbog toga smo primenili bezbednosnu meru da studenti nemaju pristup drugoj masi. Ok, dakle, ovo je bio početak. Idemo sad, samo sekundu, sklonim sondu. Ima li pitanja dok ja sklanjam sondu? Ovo je prilično teško, ali sad šta da radimo? Dakle, šta je bio prvi napon koji sam merio? Napon na otporniku VR1, mislim da više neće biti potreban ohmmetar, proveravač povezanosti, takozvana pištaljka. Dakle, otpornik R1, zakačim masu, ne moram da zakačim masu, pogledajte, hop, zakačim, i zakačim masu, otpustim masu, dobijem isto. Dakle, verovatno kontakta ima, ali kontakt nije dobar, pa zbog toga pištaljka nije to konstatovala kod signal generatora. Dakle, imam tačno ono što treba. Ajde da uzmem da to napišem vama. Promenim prikazivanje na Logitech-a. Logitech, evo ga. I, mislim, to je tip kamere koji je, nisam htio da ih reklamiram, nego mi se tako zove kamera. Evo ga ovako, VR1, koji sam izmerio, je 1 volt sinus omega 0T. Ako je to već tako, onda, šta se događa dalje? Događa se da mi je PR1 zaista ono što sam i odredio, dakle 50 mikrovati. I ovde je sve u redu. Dakle, ovaj prvi slučaj je potpuno dobro. Ono što jeste problem jeste da taj je jedini rezultat koji će biti dobar. Sledeći korak je da promenim prikazivanje. I kad promenim prikazivanje, šta se događa? Moj cilj je da okrenem polaritet sonde. Evo, ovde sam se zakačio. Ovde sam se zakačio. I šta vidim? Ništa. Kako ništa? Zašto ništa? U čemu je tu problem? Pa problem je što tu zaista i nemate ništa. Tamo sam lepo spakovao instrument zvani pištaljka. Ako biste malo samo razmislili, vi biste videli da ovo inače nemojte da radite kod kuće, da kola pod naponom proveravate ohmmetrom, jer to može da zapišti nehotično, ali ja znam šta radim ovde. Dakle, poenta je da je ovaj ovde pin, gde sam stavio minus povezan na masu, i vi merite napon između mase i mase. Dakle, otpornik od 10 kOhm vam je, kao što vidite po ovom pištanju, kratko spojen. Koliko ste mogli da vidite, to ne znam, ali suština je da u ovom slučaju imate, sad ovaj slučaj moram da promenim tablu, ne tablu nego prikazivanje, imam da je VR1 koji merim, minus VR1, koji sam hteo da merim, je jednako 0, tako, ovdje će bude, nego ću da označim minus VR1 ovde, dakle minus VR1 je 0 i PR1 je jednako 0. Međutim, šta je problem? Kako sam ovde prikačio sonde? Dakle, nisam vam to označio. Ovde je prikačena sonda ovako, a pin od sonde ovako. Ovde je prikačena krokodilka sonde ovako, a pin od sonde je prikačena ovako. Ono što je problem, što je krokodilka umašena. I ovde je krokodilka umašena. Ona se nalazi na potencijalu zemljenja. Međutim, to što je ona umašena ne znači ništa, jer sam ja i ovako jednako vezao za masu. Međutim, ovde sam masu vezao za nešto što nije masa. I time sam efektivno kratko spojio otpornik R-ove ovde. Treći otpornik sam kratko spojio. I zbog toga sam zaista izmerio na njemu napon 0 i njegova disipacija tada mora da bude jednaka 0. Naravno, vi se pitate šta je tačan rezultat merenja. Nažalost, ovo je tačan rezultat merenja. Osciloskop je izmerio tačno. Jedini problem je što ste vi povezivanjem osciloskopa u kolo, koje je bilo pogrešno, koje je bilo unintentional, to niste hteli da uradite, kratko spojili otpornik na kome merite napon. I zbog toga ste dobili rezultat koji je u osnovi pogrešan. Dakle, svi oni naponi koji su VR1, VR2, treba da budu 1 volt sinus omega 0T, njihovi minusi treba da budu minus 1 volt sinus omega 0T, to nećete da vidite nikada,
ovde imate situaciju koja vam daje rezultat koji je pogrešan, zato što ste vi vezivanjem osciloskopa, odnosno povezivanjem sonde u kolo, priključivanjem sonde u kolo, napravili kratak spoj na neočekivano mesto. Međutim, ovde postoji još jedna druga mnogo opasnija stvar. A ta mnogo opasnija stvar kaže ovako, a koliko je struja ova ovde, koju ćemo da zovemo sada I2? Ta struja I2, meni je ovde masa. Prema tome I2 je jednako Vin, to je 3 volta, kroz dva redno vezana otpornika, 20 kiloma, pa onda još sinus omega 0t. 3 volta kroz 20 kiloma, to je 0,15, dakle, to je jednako 0,15, tamo je bilo 0,1, ili tako, a sada će da bude 0,15 miliampera. Koliko će da bude PD na prvom otporniku, što je PD na drugom otporniku? To će biti jednako. To je jednako. Koliki je napon u tim otpornicima? Dakle, bit će 1/2 puta. Ta dva otpornika će podeliti 1,5 volta. Dakle, Vin je 3 volta, znači 1,5 puta 1,5 volte puta 0,15 miliampera puta 0,15 miliampera, što je, eto možete da uzmete da izračunate, ali će svakako biti veće od ovih 50 mikrovati. Dakle, da sad ne računam to, da ne gubimo vreme na to. Dakle, šta sam hteo da vam pokažem? Hteo sam da vam pokažem da u drugom primeru ste povezivanjem osciloskopa u kolo promenili uslove merenja u kolu i time ste povećali na dva otpornika koje niste ni gledali, ni vas uopšte nisu interesovali, povećali ste kroz tu promenu uslova njihovu disipaciju. U opštem slučaju, ako ne znate šta radite, ako ne znate gde vezujete masu, vi možete da napravite potpuni vatromet u kolu na ovaj način. Da hoćete da izmerite nešto, neku tačku koju nije trebalo povežete na masu i to vam spali neki potpuno deseti otpornik u kolu koji niste namjeravali ni da gledate. Dakle, to je potencijalno velika opasnost. Dakle, ovo može da se izračuna. Šta da? Ok. Treći slučaj će biti slučaj gde ću ja da zakačem krokodilku ovde, a pin od sonde ovde sa ciljem da izmerim VR2. Ove disipacije moram da obrišem. Dakle, nemam prostora, ali nadam se da ste razumeli šta sam htio da vam kažem. Dakle, evo ga, hoću da izmerim napon, dakle, plus minus VR2. I šta ću da izmerim? VR2. Hajde da probam. Evo ga. Sad, koliko vi možete da vidite, ja to baš i ne znam. Dakle, evo ih moja tri otpornika. Šta je trebalo da merim? Dakle, VR2, pardon. Ovo je bio druga tačka, ovo je treća tačka. I ja pretpostavljam da imam 1,5 volt, šta kaže? Da, tačno tako kaže, imam 1,5 volt puta sinus omega 0t. Ali da bih se prebacio na tablu, moram da prebacim režija. Tablu, molim. Evo. Dobro. Dakle, koliko je VR2? Ovde vam je napon 0. Imate razdelnik napona. I taj razdelnik napona je, pa zapravo imam istu situaciju kao i ovde, samo što posmatram drugačiji napon. Dakle, imam da mi je VR2 jednako 1,5 volt sinus omega 0t. Zašto imam istu situaciju? Zato što je masa od osciloskopa vezana na isto mesto. Znači, 1,5 volti sinus omega 0t. Znam da je IR2 jednako 0,15 miliampera sinus omega 0t, a PR2 se zbog pogrešnog vezivanja sonde koje je promenilo uslovu u kolu popelo na 1/2 1,5 volti puta 0,15 miliampera. To je, mislim, ajde da vidimo tačno koliko je to. Samo sekund. Ima li pitanja dok se ja bavim računanjem na računaru, na kalkulatoru? Evo ga. Dakle, pitanja, 1,5 zvezdica, .15 kroz 2, mislim, mogu to da vam pokažem, koji prozor je u pitanju. Evo,
Dakle, to je taj rezultat koji hoćemo da vidimo. Ovo je bilo potpuno nepripremljeno. Kako tako će da se vidi? Dobro. To je 112,5 mikrovata. Jeste, 7,5. Dobro. Vraćamo se na prednju kameru. I šta sam ono rekao, kolika je disipacija? 112,5 mikrovata. Čekajte, prosto ne mogu da verujem, moram samo da proverim još jednom, ali mislim da jeste u redu, jeste 112,5 mikrovata. Dakle, ja sam više nego dva puta povećao disipaciju. Kako mogu tačno da kažem, to je 1,5 na kvadrat, dakle 2,25, tako je, sve u redu. Dakle, to je to. Povećao sam 1,5 na kvadrat puta disipaciju. Dakle, to je 2,25 puta. Dakle, vidite da vam potencijalno krije opasnosti neoprezno vezivanje sonde u kolo. Ok, što je sledeća tema? Sledeća tema je da okrenemo polaritet prikazivanja napona na otporniku R2, sa ciljem da izmerim minus V R2, ali neću sada da pišem po tabli, nego ću da vam prvo okrenem polaritet, dakle sad baš moju ruku da gledate nije značaja, nego ćemo pokušati da okrenemo. Hop. Dobro. Bam. Šta se dogodilo? Ups. Nešto prilično čudno. Šta vidite? Pa vidite nulu. A zašto vidite nulu? Evo, sad ću vam pokažem zašto vidite nulu. Zato što ste promijenili uslove u kolu. Dakle, promijenili ste uslove u kolu na taj način da je... Gde mi je flomaster? Da mi je masa došla ovde. A vrh od sonde je došao ovde. Dakle, ja merim napon koji je plus minus ovde i to je minus VR2. I dobijam da je minus VR2 jednako 0, odnosno da je PR2 jednako 0. Šta je problem? Problem je, jel prikazujem tablu koju treba, da, što je ovde napon 0, a ovde mi je napon 3 volta sinus omega 0t. Dakle, šta se događa sa ovim otpornikom? Na njemu je skočio 3 puta napon, a 3 puta povećan napon je 9 puta povećao njegovu disipaciju. Dakle, imam da je PR1 jednako 9 puta koliko 50 mikrovati, što je jednako, što je jednako, nije volatno nego vati. 9 puta 5, 450. Dakle, skoro 10 puta, 9 puta sam povećao disipaciju. A disipacija na PR2 je 0 i disipacija na PR1 će da bude jednaka 0. Zato što sada vučete mnogo veću struju kroz kolo, a ta mnogo veća struja će biti 0,3 mA sinus omega 0t. To je to. I šta ste, jeste li izmerili pogrešan napon? Ne, vi niste izmerili pogrešan napon. Vi ste izmerili napon tačno onakav kakav jeste. Jedini problem je što ste vezivanjem osciloskopa u kolo napravili kratak spoj na mesto gde nije trebalo da napravite kratak spoj. I to je ono što je problem. To je ono što je napravilo glavni problem u ovoj priči. Pazite šta je sledeća tema. Sledeća tema je da vežem krokodilku ovde, a da vežem pin sonde ovde i da pokušam da izmerim plus minus VR3. Evo tako, to je R3, jeste, VR3. I sad, šta ću dobijem? Dobit ću da je VR3 jednako. Sad već razumete kako ide dalje cela stvar. Ova dva otpornika sam izbacio iz priče i dobit ću da je na VR3 3 volta sinus omega 0t, a dobit ću da je I jednako, dakle ova ulazna struja koju mogu da zovem sada I3 će biti jednako 3 kroz 10 kOhm, to će biti 0,3 mA, sinus omega 0t. I opet ću imati da je PR1 jednako 3 puta 0,3 kroz 2, pa će to da bude 3 puta 0,3 je 0,9, kroz 2 0,45, 450 mikrovati. To mi je lakše da računam nego ovo sa 2,25, tako da jednostavnije bi bilo manje računa. Hajde da vidimo da li je to zaista tako. Ovde baš da se odredi koordinacija, nije laka da ja
Šta sam uradio? Masa ostaje na istom mestu, samo prebacim sondu. Hop, prebacim sondu, vrh od sonde. Evo, pogledajte, amplituda je 3 volta. Dakle, sada sam dobio 3 volta puta sinus omega 0 t na otporniku. Dakle, 3 puta veći napon, 9 puta veća disipacija na otporniku. Samo zato što sam pogrešno merio. Dakle, to vam je posledica vezivanja sonde u kolo gde imate istu masu. Ok? To je to. Kada bih stvarno razmasio vaš osciloskop, ovaj vaš generator signala, to bi se promenilo. Ja ću sad to da uradim, ali mislim da se neće promeniti zato što veza nekakva postoji. Ne, ovo je ovo vođenje signala, pardon. Samo treba trigger da izmenim. Sačekajte, ovo sam ja rad osnovao, niste vi to pitali. Evo ga, otečemo. Šta se događa? Ne, ostaje isto. Dobro, gubite sinhronizaciju, amplituda ostaje ista. Dakle, samo je otpornost kabla veća. Dakle, da li je kontakt slab, šta je, ne znam, to ću da izvidim posle. Dakle, šta je poenta? Poenta je da ste sada imali, načekajte, gde sam stao, imali ste na otporniku na kome merite napon, 3 puta veći napon od onog koji ste očekivali u odnosu na teoriju zbog pogrešnog povezivanja sonde. Ok, i šta je poslednja situacija? Poslednja situacija koju treba da merim je vatromet situacija. Zbog ove vatromet situacije sam vam ja i napravio ovaj eksperiment. Ovo je prvi put da taj eksperiment izvodim i nisam baš zadovoljan kako je ispalo jer sam rukom zaklanjao i malo mi je tesan prostor ovde da bih vam lepo prikazao, međutim prvi put sam to pokazivao studentima zbog prednosti offline nastave, dakle dosta je teško da se u učionici ovo pokaže velikom broju studenta. Dakle, ovde ću da izmerim napon koji je plus ovde, a minus ovde, i moj cilj je da izmerim minus VR3. U tom slučaju šta ću da dobijem? Pa ajde da uzmemo da uradimo to. Ono što vidite, to je da ćete da vežete preko krokodilke na masu kratko ulazni generator. I sad ćete očekivati da će to da odleti u vazduh, međutim ja vam neću prirediti to zadovoljstvo, nego ćemo da uradimo nešto drugo. To jest, nećemo da uradimo nešto drugo, nego ćemo da uradimo tačno to. Dakle, ja samo okrećem na otporniku polaritet napona. Dakle, gde ide masa? Masa ide ovde, skroz desno. Na midpoint ide sonda. I šta vidite? Vidite nulu. Ups! Kako je moguće da ništa nije eksplodiralo? Pa moguće je zato što 50 ohma unutrašnje otpornosti ima vaš signal generator. Dakle, davamo se ovde. I zbog tog signal generatora koji ima unutrašnju otpornost koja je konačna, ova struja koja ulazi, to će da bude I6, ovo 3 je bilo treći slučaj, dakle treća varijanta, dakle, ovo je jedna grupa slučajeva, VR1 minus VR1, VR2 minus VR2, VR3 minus VR3. Ova struja I6 bi težila beskonačnosti i to bi bio bum. Međutim, pošto je poznata stvar da su ljudi skloni da prave vatromete, vama signal generator u sebi ima redni otpornik od 50 ohma. I taj generator od 50 ohma je odradio ceo posao. Taj unutrašnji otpornost generatora od 50 ohma je odradila ceo posao, ona je limitirala struju. A šta se događa sa naponom? Napon na svim otpornicima je 0, dakle VR3 koje sam merio minus VR3 je jednako 0 i PR3 i u ovom slučaju jednako PR2, što je jednako PR1, što je jednako 0. Koliko to možete da vidite? Dakle, šta je moja poenta? Moja poenta je jednostavna. Dakle, vama je kratke spojeve po kolu pravilo ništa drugo nego masa od sonde. Dakle, masa od sonde je pravila kratke spojeve na sledeći način. Sada bi opet režija trebalo da prebaci, ali režija to sam ja. Dakle, idemo na drugu kameru. Evo ga. Pišti, dobro. Masa i sonda. Dakle, pogledajte. Evo je sonda. Zakačim se. Evo mase od generatora. To je međusobno kratko spojeno. Ako ovu krokodilku vežete
na mesto gde dovodite signal sa signal generatora, a to je ovde, vi ćete imati da vam je napon u kolu nula, jer ste kratko spojili generator. Evo ga, otkačeno, evo ga, zakačeno. I to je suština. Dakle, o čemu morate da vodite računa? Morate da vodite računa o tome šta je povezano na uzemljenje, odnosno na priključak za uzemljenje, odnosno na masu kod osciloskopa, kod signal generatora, kod eventualnih drugih uređaja, na primjer drugog osciloskopa, i ako su oni međusobno povezani, da to imate u vidu kada vršite merenje. Ono što često studenti kažu u ovakvim situacijama, kažu da osciloskop pokazuje loše. Nije tačno. Osciloskop ne pokazuje loše. Osciloskop pokazuje zaista napon kakav jeste, ali je problem što je vezivanje osciloskopa u kolo izmenilo uslove u kolu, te stoga vi ne merite ono kolo koje ste želeli da izmerite, nego merite nešto sasvim drugo. I to je ono što je problem. Zato postoji ono čuveno ispitno pitanje gde treba da merite razliku potencijala između dve tačke, A i B. Ovde zakačite kanal 1. Ovde zakačite kanal 2 sa pinom. Krokodilke možete jednu i drugu da zakačite za masu i od kanala 1 i od kanala 2, sasvim sve jedno. I onda prikazujete kod digitalnog osciloskopa u mat meniju A, to je kanal 1 minus kanal 2. Čekajte, samo to se tako označava. Mat dvotečka CH1 minus CH2. A kod analognog osciloskopa prikazujete both ed, ali da je CH2 invert. Dakle, CH2 invertovano, prikažete oba kanala i prikažete both. Da li mogu sada, koliko mi je još ostalo vremena, jer nema smisla da počinjem nešto drugo, da li mogu sada da vam pokažem takvo merenje? Da, ja ću da vam pokažem takvo merenje, pa koliko se vidi, vidi. Izgleda ću morati da gledam sobstveno predavanje. Dakle, koja je sad ova kamera? Dakle, kamera koja se zove napred. Kako je vreme proticalo, tako je broj kamera rastao, bit će da sam ja opet spakovao sondu. Ne, to nije ta sonda. Da, to jeste ta sonda. Ovo je sonda. Dakle, prva stvar koju moram da uradim, moram da ukačim drugu sondu. Dakle, vidite sada, napon koji želim da merim, je minus VR3. Taj minus VR3 koji želim da izmerim, ja ga merim na u osnovi pogrešan način, jer sam masu vezao pogrešno. E sad da otkačim to i dobit ću nekakav napon. Taj napon koji vidim je napon od 1,5 V, po vezivanju mase možete da zaključite šta je to, ili ne 1,5 V, 1,5 V, što dobijem 1,5 V, pošto. Samo sekund, 1.68, izgleda da sam ja nešto zakačio ovde, šta kaže koliko je amplituda, da, naravno. Samo sekund. Da, naravno, zato što je amplituda promenjena greškom na 5 V. Samo sekund. Dakle, zapeo sam, verovatno, za taster, 6, aha, ili je on limitirao zbog kratkog spoja. Na 6 V pik to pik, samo sekund, evo ga. Dakle, sad imate 2 V, to je ono što sam očekivao. Ok, onda uzmem pa zakačem drugu sondu. Evo je zakačena druga sonda. Evo ga. I sad šta će mene interesovati? Uključit ću math meni. I u math meni, šta prikazujem sada, kaže sonda kanal 1 plus kanal 2, 20 V, ne, to me ne zanima. Zanima me... operacija minus kanal 1 minus kanal 2. I kolika će da bude skala? Aha, kanal 2 moram da sredim samo. Da je slabljenje sonde 1 puta, evo ga. I šta imamo? Kanal 2 sad mogu i da isključim. Dakle, na kanalu 2 imate napon 3 V sinus omega 0t, 2 V sinus omega 0t na kanalu 1. I ja hoću da prikažem u math meniju sa skalom od 1 V po kockici, samo sekund, ne na ovu, nego na ovu stranu, tako, to je to. I evo sad vidite tu razliku napona i ovaj crveni trag je ono što je tačno izmeren VR1. Svaka druga varijanta koja je podrazumevala pogrešno vezivanje mase
je pravila vatromet. I evo ga, vidite kako izgleda vatromet. Sad se on vrati na staro, posle kratkog spoja. Dakle, nije zbog kratkog spoja automatski izbacio generator signala, nego sam ja verovatno zapeo za dugme dok sam pomerao nešto i smanjio amplitudu sa 6 na 5 V. Dakle, na ovaj način se tačno mere napor. Ovo je kraj priče o osciloskopu. Ovo je kraj priče o osciloskopu je namerno ostavljen, ova tema je ostavljena namerno za kraj, zato što ona pravila mnoge vatromete, jedan magistrant je tako dobrim delom sebe zavario, ali srećom završio taj magistarski rad, međutim jedna sonda je ostala spaljena. Zašto? Zato što u ruci, kada pogrešno priključujete krokodilku, vam se krokodilka nalazi. I onda kada pogrešno vezujete, dobra je šansa da će baš u toj ruci gde vam je krokodilka da se desi vatromet, što je poprilično neprijatno. Dakle, vodite računa o bezbednosti, vodite računa o tome da svi metalni delovi koje neko može da dotakne namerno ili greškom, budu na potencijalu zemlje, da sve bude propisno uzemljeno i one trikove koje sam vam rekao da mogu da se koriste, nemojte da koristite, čak ni ako ste potpuno sigurni, što ja mislim da prilično jesam siguran, ali se trudim da baš ako nije neka teška muka, ne koristim nikakve trikove. Dakle, poštujte pravila bezbednosti i vodite računa šta je sa čime povezano unutar osciloskopa. I to je kraj priče o osciloskopu. Sledeća tema je Darsan-Valov galvanomet.